Поздрав свим и я сам геймплеер и добродошли в Watch Dogs 2. Погледайте шта сам нашел. Нудл мобил. Како блестава аутенце. Е, чао, другари, добродошли у Игги Плеер Влогс. И за мен имамо особе које... Господине, покусавам да снимим видео за YouTube, дали вам смета? Господине, стали сте баш тук да и треба да снимим! Хвала, хвала вам пуно! И видите шта сте сада урадили! О май гад, како сада направим clickbait thumbnail? Бич! Другари, мислим да је љуто што сме снимали. Мислим да имамо проблем. Може селфи, госпођо? Хвала пуно, хвала пуно! Желим и ја вама пријетан дан! Ћао, господине, може један селфи? Mislim da nije normalan. Neki bi rekli da je jako opasno da vlogujete dok prelazite ulicu, ali ja iskreno ne verujem u to. Gospodjo, može selfie? Super smo ispali! Srećna... Mislim da je ljuta. Drugari, našao sam iPhone 10. Pogledajte koliko je veliki. Moramo da uzmemo selfie. Jes, super je ispalo. Mislim da se svađaju. Ali još uvijek nisam siguran. Mislim da je meni nešto rekao. Imamo pro... Oh yeah! Kratak update, počela je kiša da pada, poprilično je loše vreme, ali našao sam ove dve osobe ovde, tako da imam da pokušam da se sakrim ispod njihovih kišobrana ovde. Mislim da neće da im smeta. Oh my god, pogledajte ovo auto, kako je samo dobro! Oh, moram da ga ukradem. Mislim, nadam se da policija neće da me juri. Šta je najgore što možete da se ne svima da ga ukrademo? Yes! Palimo ravde! Ne! Neću da stanem, ostavi me na miru, ženo! Okej, mislim da smo pobegli. U redu, zaboravite to što sam rekao, nismo pobegli. Ma zamukni se više pre, neću da stanem! Vi niste normalni pre! Sve ovo samo zato što sam ukrao auto! Vi niste normalni! Zašto više nisam brz, šta se desilo? Glupo auto, pokvareno, polovno! Idemo gore, idemo vamo, idemo tamo! Sve u redu, taj pije deo plana. U redu, ima sad ovde da uđem u ovu uličicu ovde. Tako je, kao što je planirano. Yes, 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 to je dobro bilo. Idemo sad ovamo. Ovde ima sigurno da im pobegnem, idemo sad ovde. U redu, driftujem, mnogo driftujem. Idemo u vodu, pustite mene, ostavite me na miru. Idemo u vodu nazad, mislim da je ovo kraj. O da, bio sam upravo, ovo je kraj. Rekao je dildo. Selfie! Najbolja igrica ikada! Selfie! Ovo je lokacija. Nema na čemu. Dosta je bilo šale, vreme je da se bacimo na hakovanje. Imamo misiju da ukrademo neke enkriptovane drajvere ili fleške. Zaboravio sam šta, ali je nešto enkriptovano sigurno i naša misija je da to ukrademo. Ovo je naša lokacija, moramo da budemo ekstremno pažljivi, što znači da moramo da budemo senka u noći. Ej, ej, treba mi nešto što ti imaš! Bitch, daj mi to! Šta god da je! Daj mi, predaj se! U redu, da li smo ukrili? Jeste! Uzeli smo se, ne, jeste, uzeli smo! U redu, imamo još ovde neprijatelja! Pucaj! Hakovanje, bitch! Da li hoćeš i ti da budeš malo iskakovan? Tako sam i mislio! U redu, moramo da se povučemo ili ćemo da umremo! Ode! Da li još neko želi da bude hakovan? A? A? Oh, evo je zadnja stvar, uzeli smo i zadnju stvar! Senka u noći, bravo! U redu, moramo da pobegnemo. Both players must leave the area. Molim! Dođi vamo pre! Uparaj u kola! Palimo odavde! Nemam pojma koji je ovo, ovo je drugi igrač, samo znam da moramo da pobegnemo zajedno. Tako da smo izabrali ovo najsporije auto koje sam mogao da nađem. Drugari, jure nas! Moramo negdje da bežimo! Ne! Ja sam senka u noći, ostavi me na miru pre! Neću da se predam! U redu, idemo vamo. Mislim da me čak i drugi igrači jure. U redu, moramo da bežimo, juri nas, ej, stani, treba mi auto, ej, ja sam senka u noći. U redu, i ova ima da pokuša da me ubije, fuck you, idemo vamo. Policija hoće da me ubije, igrači hoće da me ubiju, ne, zašto se, bre, ja sam senka u noći, kad vam kažem. Bežite od mene, bre, mrtvi smo, ubio nas je drugi igrač, ja bih rekao da je ono bio poprilično veliki uspeh. E, kratak update, drugari, ukrao sam ono što sam trebao, znate, nije se lepo završilo na kraju, ali uspeo sam. Bilo je poprilično strašno i napeto. Voleo bih da ste bili tu i da vidite šta se tačno izdešavalo. Bilo je opšti haos. Nećete da verujete, ali sada se nalazim u nekom gradu. Pojma nemam gde.
tu sam se spavnovao, ali je lepo sunce, tako da, da imamo to što je poprilično cool. Ok, idemo da nađemo neko auto. Ok, našli smo auto. Šta ima da se desi ako hakujemo šahtu? Au! Ovde u blizini se nalaze poeni koje moramo da uzmemo, ali imamo neprijatelje. Što nije problem, sada ćemo da ih hakujemo. Bitch! Hoćeš i ti da budeš hakovan, tako sam i mislio. Uredo, evo ih poeni, uzeli smo poene. Bežimo sad, ima da se izvučemo. Help! Help! Oh my god, ali je ovo rampa? Jest, ovo je rampa! Samo trebamo da izbegnemo svo ovo drveće da bismo stigli do nje. Nije problem. Nemam pojma kako je se ovo desilo. Noodle mobil! Ej, daj mi taj noodle mobil. Yes! Imamo najbolje auto na celome svetu! Noodle mobil! Noodle mobil, noodle mobil. Najbolji mobil je noodle mobil. Oh yeah, stigli smo u bajkerski kafić. Dobar dan, da li može jedno pivo za mene? Mislim da su ljudi na mene. U stvari postaju ozbiljne. Brzo u noodle mobil! Vidimo se naivčine, haha, niste znali da ja imam noodle mobil. Najbolji mobil na tržištu. Pogledajte šta sam našao. Ono što je najbolje kod ovog auta je, uopšte ne morate da izlazite. Želite da uđete u kuću? Možete, i suviše malo možete da proći gde god želite. Ej, prekinite, nagađite moj noodle mobil. Noodle mobil u povlačenje, vidimo se. Ovo auto je toliko dobro da ima i svoj billboard. Tako je, dobro ste pročitali, noodle. Put je za amateri. Imamo rampu ovde. Totalno je vredelo. Završit ću ovu epizodu ovde, drugari. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Stavite like ili ima da vas hakujem i da pokazujem svima vašu internet istoriju pretrage. Aha, tako je. Tako je, mislite da blefiram? Ljudi koji voze noodle mobil nikad ne blefiraju. I hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Vidimo se u sledećem. Ćao!